večeras pomaže Bog. Želim i onima koji vole drugčije da im se obratimo, da kažem dobroveče, dame i gospodo. Ali svi smo mi jedno i ja imam čast da vam prenesem pozdrave ljudi iz Toplog Dola. To je jedno selo na Staroj planini gde je 2018. godine 3 meseca trajala bitka sa korumpiranom državom i nasilnim investitorima da se ucele Toplodolska i ostale reke. Ljudi su pobedili. Napravljen je festival slobodnih reka i slobodnih planina. Ja sam ga otvorio u petak uveče i Toplodolci vas pozdravljaju i daju vam punu podršku. Ono što se tamo desilo bio je samo nagoveštaj onoga što će se dešavati u našoj napaćenoj zemlji. Nažalost, nama nastrešnice padaju godinama. Kulminacija je naravno bila u novembru prošle godine. Naš veliki reditelj i umetnik Emir Kusturica je nedavno, pričajući o projektu Jadar, rekao da je to vododelnica od koje zavisi opstanak ili nestanak Srbije i više puta je ponovio da će se boriti da tog projekta ne bude i da je u toj borbi spreman da da i svoj život. Veliki čovjek je razumeo dušu svog naroda. On je poslušao struku, najumnije srpske glave, koje su rekle šta misle o tom projektu. I on je imao priliku da pročita jedan rad objavljen u jednom od najprestižnijih svetskih časopisa, koji je do sada imao 110.000 pregleda i preuzimanja. I to je jedan od najčitanijih radova srpske nauke. I tu je jasno pokazano i dokazano da je projekat Jadar štetan i neisplativ i moguće katastrofalan za srpsku zemlju i za srpski narod. A jedno stvorenje poznato kao Lača Mati reklo je, pa i nije to neki časopis. Postavlja se pitanje zašto ovaj lažov i pokvarenjak sa adresom Andrićev venac broj 10 Beograd insistira na realizaciji tog projekta. Zašto nas godinama maltretira sa bulumentom maloumnih analitičara koji defiluju režimskim televizijama? Zašto se diskredituju, omalovažavaju, ponižavaju i vređaju srpski akademici i najveći srpski stručnjaci koji su sa aspekta morala, struke i časti rekli to što je trebalo da se kaže? Ja bih vas podsjetio da je jedan profesor sa Oxforda, zove se Mark Goodale, posle dolaska Olafa Šolca, koga je naravno doveo ovaj sa Andrićevog venca broj 10, i prosto se pitam, jer to ista ličnost sa ovom huljom koju čeka jesen, nemirna, potpisali su neku deklaraciju o strateškoj saradnji između Evropske unije i Srbije oko raskopavanja naše zemlje. Profesor sa Oxforda je rekao
neće kopati. Profesor sa Oxforda je rekao, neko hoće da žrtvuje narod Srbije radi interesa Evrope. A bečki časopis Die Presse je na naslovnoj strani postavio naslov Srbija postaje rudarska kolonija Zapada. Nije samo Jadar u pitanju, evo ja nosim bedž, ne damo Jadar i borim se sa mojim zemljacima, saborcima, braćom i sestrama da ne bude tog projekta. U pitanju je čitava Srbija. Oni su izdali 200 istražnih prava na koja se troše desetine i stotine miliona evra stranih privatnih rudarskih kompanija. Ugroženo je Homolje, ugrožen je Kopaonik, okolina Beograda, delovi Vojvodine, ugrožena je čitava teritorija naše zemlje. Kada se daju istražna prava, stranci ne troše silne novce da bi Srbima rekli šta to oni imaju, nego da dobiju eksploataciono pravo i da po minimalnim troškovima, maksimalnom profitu, bez ikakvog obzira za životnu sredinu i zdravlje ljudi zarade što više. I postavlja se pitanje zašto je to tako. Da li je moguće da se pre 2 nedelje usvaja strategija o eksploataciji mineralnih resursa u zgradi Vlade Republike Srbije, a da se ne dopusti nekolicini srpskih akademika da prisustvuju toj raspravi koja je po zakonu obavezna, sa obrazloženjem da nema mesta i da se nisu prijavili na vreme. I posle vidimo fotografiju da je sala poluprazna. Dakle, treba usvojiti strategiju koja će ruinirati ovu zemlju i ne dati priliku časnim, rodoljubivim naučnicima da kažu a šta je to istina. I onda kad u kontinuitetu gledate godinama kako se ponaša ovaj lažov i pokvarenjak sa Andrićevog venca broj 10, vi se pitate pa čiji je on predsednik? Evo stigli su šetači iz Inđije i napravit ćemo malu pauzu da oni dođu pa nastavljamo. Napravite špalijer da bi šetači iz Inđije, Stare Pazove i Rume kao i trkači koji su došli iz Pećinaca mogu da dođu do bine. Hvala lepo, znači samo da se napravi špalijer.
sada da zamolim sve nas da poštovani profesor završi svoj govor, jer posle toga nam stižu trkači. Profesor, izvinite još jednom. Pa evo, kad vas vidim koliko vas ima, a ne vidim nigde autobuse, moram da vas pitam, jeste dobili sendviče? Jeste dobili dnevnice? Je vas neko naterao da dođete? Postavlja se pitanje zašto takozvani predsjednik ovako tretira svoju zemlju i svoj narod. I čini mi se da je odgovor jednostavan, a i strašan. On je zarad dolaska i ostanka na vlasti pristao da izda narod na Kosovu i Metohiji. Onaj koji je to uradio, koji sada mirno gleda arnautski teror nad našim narodom, posle toga nema nikakav problem da ispuni i ostatak agende, a to je da rasproda sve naše nacionalne prirodne resurse, da krene u privatizaciju Srbija šuma, Srbija voda, nacionalnih parkova, Fruška gora, Đerdap, Tara, Kopaonik. Normalnost u ovu zemlju može da se vrati tek kada on nestane iz naših života. Dakle, njegov odlazak jeste preduslov normalizacije i oporavka Srbije. Ja želim da se poklonim našim studentima koji su oslobodili naciju. Studenti na mom fakultetu su stavili natpis: mi smo zatvorili fakultet da biste vi otvorili oči. Nama sledi jesen. Nama sledi jesen koja će doneti razrešenje. Najcivilizovanije razrešenje jeste da lažovi pokvarenjak Sandrićevog venca 10 ode i da Srbi konačno dobiju priliku da organizuju fer i poštene izbore, a to znači verodostojni spiskovi, nema kontrole ko dolazi na glasanje, nema kupovine glasova, nema call centara, nema kapilarnih glasova, nema ucena, kamere na biračkim mestima, overa zapisnika odmah posle glasanja, online baza svima u ovoj zemlji dostupna i molba našim studentima da budu kontrolori na svakom glasačkom mestu u Srbiji. Ovo nije politička borba. Ovo je borba za opstanak i slobodu ove zemlje. I zato do kraja, do pobede, živela Srbija!